Fraze završite. Ove, jednom prilikom kad me pitala jedna prijateljica, tako koja me dugo nije videla, kao jao, pa kao imaš dete, kao kakav ti je klinac, ja sam je pogledala i naprosto sam samo rekla, on je savršen. Znam, u moje svesti Lazi jeste savršen. Teško je objasniti, teško je objasniti šta znači savršeno dete, ali Laza je savršen zato što je potpuno čist, zato što je neiskvaren, zato što ne ume da laže i zato što daje tu svoju ljubav potpuno onako bezrezervno. Stvarno je savršeno ljudsko biće. Sve je bilo novo i drugačije u vezi Laze. Ja sam to malo pripisivala temperamentu u početku, ali pošto sam imala iskustvo kao majka, već sam imala dvoje starije dece, nekako sam videla da je on drugačiji, mada je svako moje dete bilo drugačije. Laza je bio drugačiji utoliko što je bio posmatrač. On je bio jako mirna beba, savršena beba. Prelepa beba, napredna beba fizički. Ali je bio posmatrač, on je bio neko ko je više voleo da sedi u kolicima i posmatra igru svetla kroz lišće na drveću, što i meni užasno prijelo u tom periodu. Nekako smo imali divne neke šetnje, pa kao šetamo, pa gledamo prirodu, uživamo u toj tišini. Što bi rekli, siti smo znali da se naćutimo zajedno, jel? Ali nekako tamo već u nekom periodu oko godinu dana meni je postalo jasno da nije samo govor problem, nego da Lazar uopšte nije ni pokazivao želju da nešto posjeduje što je izvan njegovog domašaja. On se zadovoljavao onim što je oko njega, zadovoljavao se s posmatranjem. I to jako može da vas uljuljka zato što je to jedna savršena beba, to je jedno divno dete za podizanje. Ali oko godinu dana meni je već bilo jasno da to nije samo u pitanju njegov temperament i da nije samo u pitanju to kao što je njegova priroda takva, da je on eto tako blag i tako divan i tako nam je lepo sa njim, već da tu mora postojati ipak neki problem u razvoju zato što bi bilo normalno da on poželi nešto što vidi. A on zapravo ništa nije želeo. Kao neko čudo koje ti se desi. Mislim, sve što si do tad onako nekako učvrstio u svom životu i kao mislio da je to to, još naročito ako si i pre toga bio roditelj, kao što sam ja bila roditelj, sve dovede u pitanje. Dakle, sve moraš iz početka da postaviš. Ali onda se desi autizam koji zapravo zaista stavi na iskušenje ono, sva tvoje dotadašnje uverenje i sva tvoje uverenje o sebi zapravo, o tome ko si ti, kakav si ti i kao roditelj, i kao čovjek, i kao supružnik, i kao žena, muškarac, šta god. Zato što autizam prvo ne podlaže ni jednom od poznatih pravila. Druga stvar, autizam te stavlja u poziciju pojedinca u odnosu na neku drugu grupu tipičnih ljudi. I to je zapravo možda i najbolnija stvar u odrastanju deteta sa kojim sumnjaš da nešto nije u redu. Kada dobijete dete sa autizmom, vi postajete porodica sa autizmom. Svi članovi, hteli, ne hteli, moraju da žive život
osobe sa autizmom. Ne bukvalno, naravno, da žive njen život, ali da se prilagode njenim potrebama, jer su njene potrebe potpuno drugačije od naših potreba i to je ono što zapravo autizam čini drugačijim, socijalno ponašanje koje je prihvatljivo, neprihvatljivo, ali drugačije u odnosu na naše. Mi uobraženo mislimo da je svet u kome i bivamo i živimo najbolji, idealan i kao većina zahtevamo od svih da se uklope u naš svet. Sada u autizmu znam da je to tip ličnosti koje se razlikuje od nas, da je to potpuno drugačiji pogled na svet, da je to potpuno drugačije procesovanje realnosti, da u njemu ima jako mnogo kreativnosti, u isto vreme i rigidnosti. Znam da sa svakim novim detetom sa kojim počinjem da radim, ja se osjećam kao početnik, zato što su svi toliko drugačiji, svi imaju potpuno drugačije potencijale, svi drugačije pristupaju učenju, svi drugačije regulišu svoje emocije, svima je potrebna drugačija vrsta pomoći i potpuno individualno razumevanje. Svako dete, pa i dete sa autizmom, ima svoje crte ličnosti, svoj temperament, svoj karakter, način i manifestacije u ponašanju i tako dalje. Sve osobe sa autizmom imaju poremećaj socijalnih interakcija, imaju poremećaj komunikacije, verbalne i neverbalne, i imaju neku vrstu stereotipnih oblika ponašanja. Dakle, hajde da kažemo da su to neki simptomi zajednički za sve osobe sa autizmom. Nauka ne zna uzrok, ne zna odgovor. Kako ja da objasnim u dve reči šta je? Za mene je to jedna velika odgovornost i stanje koje traje čitavog života, koje zahteva užasno puno tolerancije, užasno puno odricanja, užasno puno ljubavi, bezuslovne. Posle 37 godina rada u psihijatriji, pretežno u ovoj oblasti dečje psihijatrije i života sa Jankom od 36 godina, nažalost, još uvek prva asocijacija kad nekome kažemo autizam, je presuda. Presuda u smislu da do tog trenutka, do te dijagnoze, dete je imalo i jedan život i roditelji su imali jedno razmišljenje šta će biti u budućnosti, šta će biti ono kad poraste, kako će biti srećni, zadovoljni, sve onako najbolje. Međutim, od tog trenutka sve ide u drugom pravcu. U igri sam primetila da je počeo bio da pokazuje neke osobine koje kod druge dece ja nisam primećivala. Dešavalo mi se da recimo onog trenutka kad je počeo da sedi to tako ne znam oko 7 meseci, 6-7 meseci, dakle sedi na patosu i igra se, on je znao da poređa u savršenoj dijagonali igračke duš sobe. Onda sećam se moja mama se igrala sa njim tako što mu je bacala neku loptu i on je njoj vraća, onda je to iznenada prestalo. Njegovo interesovanje je umelo da se ugasi u vezi nekih stvari. E, ono što je jako čudno, čudno je to što kad vi neku svoju zabrinutost izrazite pedijatru, koji je čovjek koga verovatno najčešće viđete, jer ga u početku kad je dete malo viđete, ono ako ne svakih mesec dana, ono svaka tri meseca. Jako je čudno da naši pedijatri naprosto ne reaguju na neke signale koje roditelji primećuju. Dakle, ako vi kao roditelj primetite da vam dete ne samo ne govori, nego da ne pokazuje neke određene želje, da prosto ne komunicira sa drugim ljudima na način na koji to rade druga deca. Recimo, to su sve one male igre imitacije, kao gde Zeka pije vodu, sve one gluposti, taši, taši, tanan. Kao vi vidite da to dete ne zanima, to zapravo treba da bude znak za uzbunu, a ne da bude šlagvord za lekara da vam kaže, ma dobro, kao pa to je treće dete, razmazili ste ga. Mislim, kako možete razmaziti dete koje ima godinu dana? To je glupo. Ili da vam kažu, pa dobro, muško je, kao muška deca kasnije progovaraju ili tako nešto. Mislim, okej, u nekom broju slučajeva je to sigurno tako, ali sa druge strane mislim da je užasno neodgovorno tako pristupati stvarima. Vi na internetu možete nađete test
koji vam govori šta su simptomi autizma. I lepo vam tamo piše, ako na više od 6 pitanja date ono checked, da je odgovor da, postoji velika mogućnost da vaše dete ima autizam. Mislim da je užasno prepustiti to roditeljima i internetu. Mislim da je užasno da vi kao roditelj u ono u samoći svoje sobe ispred svog kompjutera sami se suočite sa činjenicom da vaše dete ima autizam. Znate, kod neke dece sa autizmom izvesni simptomi se mogu prepoznati još u prvoj godini života. Međutim, znaci autizma obično postaju jasniji tek u drugoj godini života, kada se razvija puna klinička slika, dakle, dete nema više interesovanje za osobe iz okruženja, ima stereotip, nema imitaciju, ne razvija na vreme govor ili ga razvija sa nizom specifičnosti i onda to bude mnogo jasnije da je u pitanju autizam. Međutim, morate imati u vidu da kod neke dece autizam se razvija, odnosno klinička slika autizma se razvija i posle faze normalnog ili bar prividno normalnog razvoja. Dakle, mi imamo decu sa autizmom koja su se skladno razvijala u prvoj godini života, pa čak i u drugoj godini života. I onda se u izvesnom vremenskom periodu postepeno gube do tada stečene sposobnosti, to je takozvani regresivni tip autizma, i onda se ispolji ponašanje koje kasnije bude identično kao i kod osobe sa primarnim autizmom. Tek kad roditelji primete da dete počinje da se povlači, da neće kod mame i tate u ruke, da ne voli kontakt, da mu smeta glasna muzika ili zvuci ili bilo šta, oni se onda javljaju zapravo lekaru da bi to skrenuli pažnju, da vide u čemu je problem. Tako da se najčešće, otprilike između druge i treće godine, dijagnostikuje. Ono što je negde najupadljivije roditeljima i laicima, je to da dete ne govori. Znači, izostaje govor, izostaje komunikacija i igra je, jednostavno rečeno, veoma specifična, puna stereotipija. Dete se igra sa nekim nefunkcionalnim delovima igračaka, recimo držat će možda autić, pa se neće igrati s njim kao ostala deca, nego će možda samo vrteti točkić. Ako imate dete sa 18 meseci, koje apsolutno vas ne gleda u oči, koje je neprestano trčkara, koje kada ga pozovete, često to kao da selektivno ne čuje, a znate da čuje, da nikad ne pokaže prstićem nešto što mu treba, to mi zovemo protoimperativni gest, ili kad kažete jao, vidi medu, vidi med, da uopšte se ne okrene u tom pravcu. Znači, ne govori, ne gleda, ne pokazuje prstićem, ne prati situaciju, hitno to treba se javljati da počne rehabilitacija. Već sa 6 meseci u okruženju je bilo još beba i meni je bilo čudno način na koji moj Uroš plače, na koji se smiruje, kontakt sa nama. Već bebe kreću da pokazuju prstom, da se raduju drugim ljudima. Prosto on nije imao tu mimiku lica, tu neku dečiju radost i to je nama već bilo kao simptomatično da je nešto drugačije, ali naravno svi su nas ubeđivali, prvo dete, dečak, vi ste preosetljivi već i to je tako trajalo do njegove 5. godine da smo ga razmazili i već sve. Ali taj osjećaj da mi pokušavamo da objasnimo, da primećujemo da sa našim detetom nešto nije u redu i da nailazimo na negodovanje od struke je bio poražavajući za nas. To se isto i nama desilo. Nama je ta predrasuda o dečacima koji kasno progovaraju, mislim, mi smo bili ti koji smo stalno pritiskali, zapravo ono, terali lekare da se bave, a oni su stalno nehajno odmahivali rukom i kao, ma daj, vidi kako je sladak, vidi kako je... Da, kao da mi želimo da sad to postoji neki problem. Ali kod nas je to bilo, boga mi, do 3. godine. Niko to nije uzimao za ozbiljno, to što Laza ne govori, to što ne komunicira na neke druge načine, to što ne pokazuje prstom. A vi, kakvo je vaše iskustvo? Ona je krenula kao beba, što se tiče tog govora, ono kao beba, mama, tata u tim slogovima i sad se to nije razvijalo posle godinu dana, ali nije bilo nešto toliko primetno, oko godinu i po je počela kad bilo ko kad je pozove, ona se ne okreće.
Ja sam onog sekunda ustala, otišla kod pedijatra sa njom i rekla gde mi možemo da odemo da se proveri nešto, nije u redu, problem postoji. I od tada kreće naša priča, snimanje glave, provera sluha, u redu je, pa krenuće, pa neće. Ali u principu na vaše insistiranje? Da, da, na naše insistiranje. Isto, isto. A moj autistični sin je vrlo miran bio, on se malo preveznan, je razdražen, moj je bio strašno miran, mislim... 8, 9, 10 meseci, ja gde ga ostavim, on se ne pomeri. Mislim, to nije baš tipično. Ja sam već tada pedijatru njegovom na onim kontrolama. On je strašno miran, on ništa. I kažem, ali ja, doktorka, imam i starijeg sina. Da, znam da to negde. 7, 8 meseci, da, da. Pa nisam imala 10 minuta da se smiri. Jao, vi sve, pa to su dva različita, svi smo mi različiti, jao, majko, i tako dalje, i tako dalje. Imate jednog dobrog i jednog, otprilike, nevaljalog. Treba bi bio nevaljalog. Budete srećni što vam je ovaj da, ovako bilo. Da, što vam je ovaj dobar. I tako dalje. I radite ono što do sad radite. Da. Da. Sve u svemu. A šta je bilo, aha, samo da vidim sa Mašom, kako je to izgledalo? Negde sa 2,5 godine je krenulo to da se ne odaziva, pa to je trajalo nek... Onda to je meni bilo ovo sumljivo, ali onda je to krenulo da se emocionalno udaljava, da se redukuje govor i na kraju su krenule sve one stereotipije, lepršanje rukama, hod na prstima, škrgutanje zubima i onda smo... I to se tako, to je za jedno 2 meseca otprilike bio tako jedan sunovrat drastičan. Ja mislim, evo, ja ću vam reći sad šta ja mislim za sebe. Meni se čini da nam je ranije izrečena dijagnoza kao, jeli, ne mogu da kažem konačna stvar, ali da smo znali da je ta dijagnoza i da je to autizam 100%. Meni se čini da bismo se nekako ranije suočili sa svim što autizam nosi. Mislim da je kod nas predugo trajao taj proces, možda jeste, možda nije, možda će biti bolje. Uprko svemu što radiš, ali nekako mi se uvek činilo da... A s druge strane, ta usamljenost koja je recimo kod nas kao porodici bila sve veća i veća, jer nam se dete nije ponašalo prikladno, mislim, jeli, društvenim normama i sve više smo izbjegavali vršnjačko društvo, parkove, dečje rođendane. Ja mislim da bi nama barem to malo utehu donalo da smo ranije upoznali druge ljude koji imaju sličnu decu. Jel da? Ove radionice jesu jako korisne. Ovi roditelji su pravi stručnici za svoju decu. Oni su toliko toga izučili da, s druge strane, jako pomažu profesionalcima koji rade sa njihovom decom. Vi kad svakodnevno imate 10, 15 ili 20 roditelja koji prati svoje dete, koje gleda na koji način napreduje, kakvu ima komunikaciju u kući, kako se ponaša, pa vam to jednom nedeljno prenese. Pa onda oni, tražeći naravno i literaturu, iščitavaju i sve što nešto novo saznaju, vi na ovakvim radionicama dođete do novih saznanja, jer i mi koji se bavimo decom sa autizmom, prosto nismo u mogućnosti da 24 sata istražujemo o svakom detetu ponosob. Mi nemamo centar za autizam, nemamo centar za rane intervencije, nemamo razvojna savjetovališta, nemamo službe koje se bave ranom dijagnostikom, ranom intervencijom. Ako neko čak kao individua od lekara, terapeuta posumnja da vaše dete ima autizam, on će biti taj koji će doneti lošu vest u vašu porodicu, srušiti vam apsolutno u tom momentu sve, vašem detetu staviti, kako nepopularno kažu, pečat, a nema šta da vam kaže kome dalje da se obratite. Znači, od momenta kad vi dobijete dijagnozu autizma, vi uglavnom možete da idete u privatne ordinacije, šta ako nemate novca, ako ne možete, ali sa detetom je potreban svakodnevni rad po više sati. I onda je to vrlo nezahvalno saopštiti, jer vi snosite odgovornost, a šta da kažete roditelju, gde da ide? Kao, super, sad idi kuvaj ručak i eto, lep dan danas. Definitivno u autizmu imaš deficit nade i deficit vere, to smo zaključili. I onda moraš da pojačaš ono treće što ide svuda u filozofiji, hrišćanstvu ili bilo gde, moraš da pojačaš ljubav, kako bi nadomestio nedostatak toga. Dakle, to je ta vrsta emocionalne povezanosti, nešto i jednog mira koji postoji u porodici.
mi sad smo zaista došli, sad, u početku smo ga možda glumili. Ajde, desi se da iskočimo, živi smo ljudi. Mnogo ima problema oko nas koji te pritiskaju objektivnih. Tako da smo mi neki naš život prilagodili i živimo u jednom miru, jednom skladu. Proizvodimo zapravo jedno, isijavamo jednu ljubav koju emitujemo prema Pavlu, on to osjeća, uzreća nam istom merom i uzreća nam svojim boljitkom. Pavle živi u jednom, to je placebo, je jedan efekt smo postigli, dakle da je njemu tu sve lepo, potaman, da je on bezbedan, siguran. Svako od nas se borio zapravo kako je znao i umeo. Ne postoji jedan trenutak u kome se takva stvar prihvati. Postoji jedan samo proces koji vi prolazite i kao jedinka i kao porodica. Kad vi prihvatite to svoje dete, vi intimno, prihvatit će ga i okolina. I to je zaista ključan trenutak u vašem mirenju sa tom situacijom i u vašem prihvatanju i u tome da vašem detetu bude bolje. Ljudi osjećaju stid. Osjećam, naravno da osjećaju stid. Vi prvo imate dete koje, mislim, fizički mu ništa ne fali, a sa druge strane njegovo ponašanje je ono, ne samo neprimereno, nego je njegovo ponašanje upadljivo neprimereno, recimo kad ima 2,5 ili 3 godine. Ako vi kao roditelj niste načisto sa tim šta je sa vašim detetom, tražit ćete izgovor za njegovo ponašanje. A njegovo ponašanje je posledica toga što on ne zna kako drugačije se ponaša. Vi prvo imate bebu, imate malo dete, vozite ga u kolicima, nosite ga na ramenima i to je sve dosta lako hendlovati. Onda to dete počinje da hoda, pa to dete, počinjete sa njim da izlazite napolje, pa odete u park, pa to dete ne da neće da komunicira s drugom decom, nego se igra na neki samo svojstven način. I zapravo šta vi radite? Vi se sve više udaljavate od ljudi. Jer vi shvatate da u grupi dece koje su njegovi vršnjaci i kojima ne fali ništa, vaše dete ne da je čudak, nego ste i vi čudak pored tog svog deteta zato što se igrate sa njim. I vi onda, verovatno, nego sigurno nesvesno zapravo počinjete da se sklanjate od gužve, jer u gužvi ponašanje vašeg deteta postaje mnogo vidljivije i mnogo upadljivije i zapravo, mislim, nosi sa sobom neprijatnost. Možda. I vaši izlasci su po sve skrovitijim mestima. Birate mesta gde možete da budete sami. Birate doba dana gde ste sami. Ne zato što smo izbegavali druge ljude, nego zato što je to bio trenutak kad vi u miru sa svojim detetom, bez distrakcija sa strane, zapravo možete neku vrstu komunikacije ili igre da imate. Tako da, da, nama su praznici, raspusti zapravo uvijek bili najtužniji period života, zato što svako je negdje, svako jedva čeka da bude sa nekim i kao svi imaju neke planovi, negdje idu, a vi zapravo najčešće ne idete nigde. Jer, mislim, u hotel ne možete, mislim, u hotelu ste onako vrlo upadljivi, vaše dete plače, vaše dete vrišti, vaše dete nešto neće da sedi za stolom, hoće da jede ovako i onako, i to sve drugim ljudima smetaju, to je razumljivo potpuno. Dakle, vi prestajete da putujete, prestajete da se družite, ljudi prestaju da vas pozivaju u goste zato što se vi najčešće ne odazivate, niste za goste. Vi ni ne znate kako se ponašate. Jer ako vama niko ne govori šta je sa vašim detetom, vi samo mislite da ste vi potpuno podbacili kao roditelj, da niste u stanju da ga vaspitate, da niste u stanju da ga smirite, da ne znate kako sa njim da komunicirate. I to je zapravo strašno. Si ti normalan? Aj ti, šta pazi i držiš kameru? Znaš koliko sam se odvalila u lakat? Ako
vi čekate 6 godina da nekome postavite dijagnozu autizma, pa šta imate do tada? Imate otuđene roditelje, imate ljude koji su se otuđili od čitave svoje okoline, jer naprosto niko ih više ne zove u goste. Dakle, vi samo imate jedno otuđenje porodice, otuđenje članova porodice, otuđenje čak i od tog deteta, jer vi imate potrebu da imate neki svoj život umeđu vremenu koji je kao uspešan, a vi se permanentno osjećate neuspešno kao roditelj. Znate šta, i ljudi su čudni, ljudi u pola glasa pričaju o tome. Mislim, jako retko ćete vi čuti nekoga da na normalan način kaže, kad neko pita za nekog prijatelja, kao pa kako je taj mali sin, da neko kaže, pa ne znam, ima neki razvojni problem, možda je autizam, nego je to uvek kao ja opusti, nešto nije u redu. Pa nema nešto ni u redu, mislim, to nešto nije u redu zapravo treba da ima svoje ime. Vi ne znate da li to treba da pričate ili treba da krijete. Možda u suštini tog negovorenja o tome kod naših ljudi možda stoji neka nada da će se to volšebno promeniti, moguće. E, onog trenutka kad shvatite da se to neće promeniti, ali da to može da ide na bolje, možda je to trenutak kad vi počinjete to da prihvatate. Kako god bilo, ti to moraš da prihvatiš. Mislim, i da tvoje dete zaslužuje zaista da ti budeš mnogo bolji roditelj nego što jesi. I da budeš bolji čovjek. Mi sa njim komuniciramo potpuno, kako bih rekla, bez prepreka. To je jako čudno, budući da on ne govori, ali tokom godina sam ja u stvari shvatila, a i svi smo u kući shvatili koliko su reči zapravo precenjene. Kad vam dete ne govori, nije tu toliki problem što on ne izgovara neke stvari, nego što vi imate utisak da on vas zapravo i ne razume. Ja sam mu zapravo, tako posmatrajući iz najveće blizine Lazu, stekla utisak sledeći, a to je da je imati autizam kao da se nađeš u Mađarskoj i nemaš pojma ni gde je početak rečenice, ni gde je kraj rečenice. Kad ti se neko obraća, ti ne znaš da li ti naređuje ili te nešto moli ili te nešto pita. E sad ja mislim da je to sa autizmom upravo slučaj, da oni gledajući nas ili slušajući dok im se obraćamo, to je kao da im se obraćamo na nekom potpuno stranom jeziku i da oni zapravo ne mogu ništa iz svega toga da prepoznaju i da izvuku. Dobro. Moja? Užasno je važno da stalno ima neke aktivnosti. Važno je zbog njega, važno je i zbog nas. Kao i svako dete, od 10 godina vrlo lako se sklizne u dosadu. A da ne bi mu bilo dosadno, jer iz dosade počinju sve gluposti da se dešavaju i mislim i destrukcija i samodestrukcija i mislim tako dalje, njemu je jako bitno da stalno bude stvarno zaposlen nečim što ima smisla. Tako da što više aktivnosti, to je zapravo bolje, s tim što ja mislim da aktivnosti ne treba da budu samo usmerene ka učenju, ka nekom radu za stolom. Naprotiv, svako u ostalom poznaje svoje dete. Ja znam da je za dečake jako bitno da imaju fizičku aktivnost i da imaju zabavu. Dođi, sedi tu. Ajmo. Evo ti. Boj. Ja se sećam, on je bio na prvom času klavira, ne znam, možda kad imao jedno 8 godina. Ajde, sledeće. Ja sam ušla nakon 45 minuta koliko je trajao taj čas. Dočekala me Ksenija i rekla, super, mama, sedite, ajde da čujete, ajmo Lazu. Ja sam pomislila, jao Bože, ajmo Lazu, šta ajmo Lazu, mislim, prvi čas klavira.
A on, i onda je ona je držala taj papir pred sobom na kome su bile tačkice. Ja sam izvadila telefon da to snimim, misleći šta sad, kao zna da udara jednu notu i to je to. A kad sam videla da je on odsvirao celu pesmicu, stvarno sam bila šokirana. Znači, nakon 45 minuta, prvi put u životu je sedeo za klavirom i znao je već da odsvira pesmicu po notama, što znači gleda u note i svira jednom rukom. Lazar je jedno fenomenalno dete, pomalo svojeglavo i uporno, ali na kraju mora da popusti i da odradi sve što je od njega očekuje. Završi, ajde, ruku, završi. Ajde. Bilo mu jako teško da u početku da krene da sluša autoritet. I baš je probao i da viče i da negoduje i da odbija da svira klavir. I onda kad je shvatio da je to vrlo jednostavna stvar zato što mu je sve vizualno jasno i zato što sve može da prati, on je to zavoleo. Baci pet. Muzika je motiv. Imaju jako dobru motivaciju. I jako dobra motivacija je za njih da rade nešto što vole. Vi njih bukvalno ucenjujete sa stvarima koje su im drage. A to znači da će onda izađe na binu i na pozornicu i da će da peva ili da svira i da radi stvari koje stvarno voli, samo ako bude slušao. Dan. Dan. Kako ješ? La, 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 la. Kako ješ? La. La. Aha, ajde, još može, la, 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 ajde. La, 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 la. Tako je, ajde. Bravo, ajde još. La, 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 la. Ajde ti. La, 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 la. A sad ga vratiš. La, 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 la. La, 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 la. Ajde još. La, la, la. A. A. La. Kako vrištiš? Ajde ti jako. Još jače, ajde. Ksenija je neko ko je njemu zaista otvorio neko novo poglavlje u životu. Jer Ksenija nije samo neko sa kim on radi jedan na jedan. Ksenija je neko ko decu uvodi u jedan kolektivni čin kakav je pozorište. Svi smo znali, mislim, od uvek za to kao psihodrama, pozorište, može da bude ono poligon za kao, ne znam, razne neke stvari i tako dalje. Ali da će do te mere Lazar prihvatiti, ne prihvatiti pozorište i ta, musical koji radi sa Ksenijom, to niko od nas nije mogao da sanja. Lazar nikada tako zrelo ponašanje nije pokazivao kao u situacijama kada je sa svojom grupom čekao u backstage-u svoju scenu, što je znalo da potraje nekad i po 45 minuta. I to je potpuno fascinantno kako se deca ponašaju kad rade musical i kad čekaju i kad imaju probe i koliko su strpljivi i koliko im ništa to nije teško. To je za nas potpuno fascinacija. Mislim da je to jedna od najbitnijih stvari u Lazinoj socijalizaciji koja se zapravo desila od njegovog rođenja do danas. Individualni rad je mnogo jednostavniji nego grupni rad. I nekad roditelji umeju da podcene grupni rad. Zato što vi naučite dete koje ima bilo kakav razvojni problem ili autizam da vas sluša. I ono što je zanimljivo kad smo sami, on može sluša moj glas jedan na jedan i nema nikakvih okolnih smetnji oko toga. Vi kad krenete da radite sa grupom, sve njihove senzorne smetlje kreću da budu uključene. Smete im gužva, galama, vrućina. Moraju da čekaju. Niste 100% okrenuti samo prema jednom, nego morate da ih pratite više, u ovom slučaju 28. Ljute se, moraju da vežbaju dosadu, koncentraciju, da čekaju kad je njihov red i moraju da slušaju moj glas preko gomile druge dece. Fera Đorđe,
idu kod Nele kad se obuku. To je jedan ceo proces. I sad kad mi nudimo roditeljima da nekada treba da uključe dete u grupu, oni kaže neću zato što bolje napreduje jedan na jedan. Da, ali ono što nauči jedan na jedan mora da pokaže u grupi. I... Još uvek ne znamo. Ne znamo šta znači predstav za Lazu, zato što Laza nikad u životu nije bio na sceni. Mislim, on nikad nije doživio aplauz. Znači, on mora prvi put da doživi aplauz, mora prvi put da doživi da se nekom pokloni, mora prvi put da nešto ide tap, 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 tap po redu u tišini, ali s druge strane, predstava je nešto što je njima prokleto jasno, zato što je uvek istim redom. I ne postoji nepredvidiva situacija u životu u tih sat vremena koliko traje trenutno taj musical. Ne postoji ništa što može da se desi, a da oni ne znaju šta je sledeće. Oni su sigurni ako je isto, novine ih plaše, nove stvari, baš on, zbog tih, jer rutina nekakva sigurnost. Ali ako to mi postepeno širimo i radimo i kada su na taj način, onda dobro se socijalizuju. Neki samo u tim zatvorenim uslovima, a drugi i na šire uslove. Ja, na primjer, poznajem djecu s autizmom koje obožavaju veš mašine zato što posmatraju onaj bubanj koji se okreće i tako. Mogu imati vrlo različite stereotipe, otpor prema promjenama. Na primjer, da uvek insistiraju da jedu istu hranu, da idu istim putem, da oblače istu odeću, da ispoljavaju čak strah ili bar izlazi tu nelagodnost ako im se promeni neka rutina, neki ritual u toku dana. Pa zdravo, kako pa se kaže, pa kako si, mili moj, lep? Jesi dobro? Kako je bilo u školi? Granice se moraju postaviti autističnom detetu, naravno. Znači, mi smo uspeli da mu te granice postavimo nekako, dakle, mi smo imali razne faze, mislim, Pavle je bio kolekcionar automobila, pa smo i mi ulazili kao svi roditelji, pa smo imali 150 automobila. Svaki drugi dan idemo u prodavnicu, kupimo, pa onda ušu u fazu. Pa smo imali najveću kolekciju nečega što verovatno niko nije imao u svetu, a to je kolekcija sokova u pakovanju od 1,5 litra. Jer mu je to bila faza. Dakle, čekaj, šta, ode u prodavnicu i mora kupiti? Da, mi smo svaki dan išli u prodavnicu i ja nisam znao da postoji toliko vrsta sokova. I da bi on bio srećan... I samo izvini, isključivo u pakovanju od 1,5 litra. Dakle, mi smo imali, na kraju su to počeli da pucaju, ali nismo smeli da ih pijemo. Dakle, to je bila kolekcija. Na kraju su oni počeli da pucaju, pazim, on cijela kuća bila ulepljena, soba i tako dalje. Dakle, videli da to ne vodi, dakle, da ne vode ničemu. Neće njemu biti, sada ako će ući u Guinnessovu knjigu rekorda kao najveći kolekcionar sokova, neće njemu biti bolje. Biće mu sve gore. Jer to je obsesija sokovi, da će mu sutra biti obsesija nešto drugo. Mnogo opasnije, ući u obsesivni svet, ponovo potonuti i tako dalje. Tako da smo morali da presečemo, presekli smo to nekako. Lazar ima po fazama, ima faze ove fascinacije tako nekim stvarima koje na prvi pogled izgledaju čudno, ali mi se naviknemo pa nam onda bude čak i zabavno. Naprimjer, s vremena na vreme mu se vrati fascinacija liftovima. Koliko smo se puta vozili? Onda smo počeli po kraju da ulazimo u zgrade koje se ne zaključavaju samo zato da bismo videli lift, pa smo onda morali da se vozimo tim liftom i ništa Loza posebno ne traži. On samo traži da se jedan put ono podigne i spusti tim liftom. Tako da, i onda smo izmišljali strategije šta ćemo ako neko uđe i pita nas koga mi zapravo tražimo u toj zgradi. I uvijek smo imali neki spreman odgovor, neku bezočnu laž koga zapravo tražimo u tu zgradu i zašto smo tamo zalutali. Laza počeo da skuplja ključeve i onda je počeo besomučno da nosi te ključeve po celom gradu, tačnije po kraju gde mi živimo, i da gura ključeve u sve moguće ključavnice. Mi smo stalno, ja sam nekako romantično zamišljala da on zapravo traži neku bravu koja će da primi ključ koji je njemu u tog trenutka omiljen. Pa
kao i većina deci, Laza vole da se vozi, ali dobro, to je dokaz toga da kad je vama do nečega jako stalo i kad se vi držite reda u nečemu, kako dete to zna da prepozna i da poštuje. I nije dolazilo u obzir da kad se vozimo kolima on ne bude vezan na zadnjem sedištu, jer on znao to preko da pojačava, mislim, da nešto baš počne da traži i tako dalje u mojoj tašni kad je bio mali. Ja sam znala da zaustavim automobil i da ono izađem i da ga vežem, i on je shvatio da ja to mislim vrlo ozbiljno. I sad se užasno ponaša disciplinovano i obožava da se vozi. E sad je samo on provalio da bi bilo bolje i da je on sada dovoljno veliki da sedi sa strane. Tako da on sad sedi pored prozora i uredno se veže svaki put kad se vozimo i vrlo to ozbiljno shvata. Da, ponekad voli da otvori prozor, da mu vetar mrsi kosu, ali dobro, to borimo se i oko toga. Jako je zanimljivo što u nekim stvarima on je apsolutno dečak kao i bilo koji drugi dečak njegove godine. Dakle, s druge strane, Laza je otkrio ukuse i mirise i počeo da kuva kad je imao možda jedno 7 ili 8 godina. Valjda mu je dosadilo to što smo mi iznosili, to mu je bilo dosadno. I onda je počeo sam da kuva i počeo da prži i da stavlja začine i da i rukovodi se isključivo svojim mirisom. Mi se često zezamo i kažemo da je on kao, mislim, Ratatouille, ono, lik iz crtanog filma. Jer on bez ikakvog znanja, bez da je čitao kuvare, doduše voli da gleda neke one emisije o kuvanju, ali opet ni to ne deluje kao da on to radi sa velikom pažnjom. On fantastično kombinuje ukuse i načine pripreme hrane. Ja znam jako puno dece sa autizmom koje su takođe vrlo zainteresovana za kuvanje. A ne znam ni jednu školu na svetu koja bi primila nekoga koji ima autizam i koji je neverbalan da ga uči da bude šef. Ali Laza bi sasvim sigurno mogao da ima neki kvalitetan život u odnosu na to kakve sposobnosti ima. I ne samo Laza, svako od nje. Kako je spazio karusel? Da, Laza voli neke sinhronicitete i ona neke divne načine onako iskazuje, iskazuje ljubav i iskazuje tako kao neku bliskost. Tako da Laza voli da se zagrli na sred ulice, što je užasno smešno, a onda voli i da hoda u ritmu, provalili smo da hvata korak sa onim sa kim hoda. To je predivno. Retko koja majka ima bliskost sa 10-godišnjim ili 11-godišnjim sinom, više na takav način. Dečaci se obično u tom periodu već stide bliskosti sa majkom, pa Laza se ne stidi, on misli da je to super. Kod njih nema laži i prevare, oni su iskreni u svojim osjećanjima, što voli, voli, što ne voli, ne voli, nema onog našeg, pa nije baš kulturno da uradimo to. Mi se iz kulture ponekad ponašamo malo drugačije, ali oni su iskreni. Ono što ljudi i deca sa autizmom nepogrešivo znaju da procene, to je ko je stvarno zainteresovan za njih, a ko glumi. I oni naravno nemaju nikakvu socijalnu inteligenciju i baš ih briga da lažu, da im je negde lepo ako im nije lepo. I oni ne znaju šta znači to kao ćuti, sačekaj da gosti odu pa ćemo onda, ne znam, ovo ili ono. Oni ne znaju da trpe dosadu. Oni kad im je dosadno, oni će da uzmu svoje stvari i da krenu. Laza recimo redovno to radi. Onog trenutka kad se ja vratim kući, on uzima asistentkinjinu tašnu, donosi joj, daje joj aknu i počinje da je gura kao odmaše joj da ona ide kući. Jer je ono u fazonu, došla je mama, pa ajde sad ti, kao šta sad, mislim, sad više nema svrhe da tu sediš. Tako da, mislim, naravno da se mi tome smejemo i tu treba razumeti, meni je to fenomenalno. Pa kamo lepe sreće da su ljudi zaista tako iskreni i neposredni, ono, u svojim komunikacijama, mnogo bismo manje imali nesporazum. A nož da uzmeš? Ima puno različitih oblika autizma i ne možemo da i zamislimo da je autizam jedno dete koje mi poznajemo možda kao roditelj ili komšija ili prijatelj, pa da generalizujemo da su sva deca sa autizmom takva.
ljudi pogledaju film Kišni čovek i onda pomisle da je svako tako sposoban da u trenutku prebroji šibice ili da ima neku specifičnu sposobnost. To se zapravo zove u literaturi savanti. Savanti su oni koji zbilja imaju tu neku specifičnu sposobnost. Poznati su slučajevi, ali takvih možda ima jedno 50-ak u svetu. I ne možemo ih poistovetiti i po njima praviti šablon. Znači, nema šablonizacije rada sa našom decom. Imamo onako čitav spektar. Imamo od onih koji su pridružena mentalna retardacija i onda su to baš na niskom nivou potpuno funkcionišu, do onih visokofunkcionalnih. U to vreme se zvali smo te najfunkcionalnije Aspergerov sindrom. I oni su sada odvojeni od ovog spektra. I zaista s pravom, zato što uglavnom oni su visoko inteligentni, komunikativni, mogu da završavaju fakultete, da budu veoma, da imaju porodice i ostalo. Ali ono što uvek je ostane, što je, to su neadekvatni socijalni odnosi. To su čudaci. To su ono genijalci, nemaju te socijalne odnose dobro izgrađeni. Meni kad pogledam Vuleta, meni Vule izgleda kao doktor u odnosu na Lazu. Mislim, govori srpski, govori engleski, crta fenomenalno, čita knjige. Mislim, ti s njim ulaziš u ozbiljne priče, rasprave. Ono, kad god smo sedeli i igrali su Vule, maštoviti to sve. A mislim, Vule zapravo ima dijagnostikovan Aspergerov sindrom. Znaš, on nikad nije dobio dijagnozu Aspergera. Nije dobio dijagnozu, ti samo znaš kako to izgleda u našoj zemlji. Znači, imaš jednog doktora kod kojeg dođeš i onda čekaš godinu dana. Mislim, čovjek je jednostavno toliko zatrpan poslom. Mi smo otišli kod drugog lekara, nije ni važno ni ime ni prezime i ostalo, gde mi je on rekao kao to je to, kao ne znam šta sad očekuješ, kao to je to, kao uzmite defektologa i počnite da radite. Rekao, kao zašto te interesuje kako se to zove? Pa interesuje me rođeni kako se to zove, da bih ja znao kako šta s tim da radim i šta oni ljudi mogu i šta ne mogu. Rekao, jer on sada ima 5-6 godina i to je nekome simpatično. Sa 15 godina to može da bude jako malo simpatično ili antipatično nekome. Pa znaš, on je imao dva prelomna momenta u razvoju. Znači, on je do druge godine bio dete koje je savladalo sva slova i pisanje i čitanje i ostalo. Znači, dete koje je progovorilo sa 9 meseci, koje je sa 22 mesece prepoznavao slova. E, onda je tu nastao jedan prekid i sad i zakomplikovalo se i porodične okolnosti i ostalo. Ja ga nisam video neko vreme, nemam pojma, posle toga dobijem dete koje ne govori. 3,5-4 godine on ne govori. Ne progovara ništa, znači potpuno neverbalizovan. I zakucan samo u taj svoj svet. I onda je počeo da crta, to ga je otvorilo. Inače, kad je došao kod mene, imao u spavaćoj sobi možda sačuvano ti prvi crteži kada je došao. Znači, kad god crta ljudsku figuru, njegova ljudska figura nema uši. Nijedna, nikada nije imala uši. Spontano kada je nacrta. Ako mu kažeš, ej, zaboravio si uši, on ih nacrta, ali ih nacrta levom rukom, onako, to je to. I šta ti je to govorilo u stvari? Pa govorilo da nema komunikacije sa ostatkom sveta. I onda kad na sve to razmisliš, to kao život ide, mislim, znaš, kao on će znati da nacrta Boga Oca, mislim, znaš, možda će postati ono super poznati umetnik, kao eto ga čudak, kao neki tamo iz zemlje zvane Srbija. Ali sve to i sva nega koju mu daš i sve čemu ga naučiš i mislim, sve i da ga osamostališ i da može sam ovo i ono, u stvari sve to pada u vodu onog trenutka kad ti više zapravo ne možeš da brineš o njemu. Pa da, to je taj kao najveći strah, znaš. I to je jedini preostali. Nije blago nikome od roditelja autistične dece, jer roditelja autistične dete, znači dete koje je bolesno od nečega, ono koristi lek. Dete koje nema nogu, ima veštačku nogu. Autistično dete ima svoje roditelje koji su njemu proteza. Tačno. I on tu protezu nosi 24 sata, ceo život. Ali šta će posle nas? Thank you.
radim. Kako meni se pozadu? Arso? Evo me, oblačim Lazu. Hoćeš da javi se Milošu, kod njega su ulaznice. Ajde, ćao. Čekaj, čekaj, ne skidamo kostim, ne skidamo kostim, nas oblačimo kostim. Čekaj, ljubavi, čekaj. Dobro, tamo. Daću. Daću. Jel dobro? Jel sad sve u redu? Super. Ajmo drugo. Dobro, stoji posni vas. Znaš kao je nekako su turističku filu. I! Laza donosi mir. Laza donosi jedno spokojstvo. Čudo jedno kako je sa njima zapravo lepo. Toliko ima stvari koje donose stres i toliko ima stvari od kojih bi čovek rado pobegao da autizam uopšte nije jedno od njih. Ono što donosi stres, to je razmišljanje o prošlosti. I najveći stres sigurno donosi razmišljanje o budućnosti. O budućnosti naše dece. Ajmo, bre, svi ti čekaj. Samo ono što je korisno, od čega naša deca imaju koristi, to je zapravo ono o čemu ja želim da razmišljam. O beskorisnim stvarima ja nemam vremena da razmišljam. Ja moram da razmišljam samo onome što je korisno za moje dete. Ja kad zamišljam da bežim od svega, ja zamišljam da bežim sa njim. Thank you.